Ovako izgleda zamena za hladnu nišavu. Važno je da ide vršna električna energija. Šta bi sad ovo ovde moglo da bude? Znači, kupalište gotovo. Ovo je močvara. Možda bi tu moglo nešto da se gaji. Ne znam. Ali ovo ovako. Ako niste skoro videli, evo da vidite kako izgleda. Zna se ko je gazda. Zna se ko je bio zakupac. Uvek postoji ono, mi smo toliko bogata zemlja da nam mnoge vredne stvari ne trebaju. Ne. Mi smo toliko bogata zemlja da nam mnoge stvari nisu potrebne.